Tap it up. Ja, wir haben noch viel mehr gewohnt, sind wir. Čuo sam nekada pukla, rekao, ajde, možda ne, nije. Nije trnac, Ivan. Nije, ne bi rekao. Dobro, nego guma mi je pukla. To hodde, samo ti će vidiš. Ti trnje, vrate, cepo. Pukla je vode, vidi kao. I dobre, imaš dobre. Kukuruz, izvadi kukuruz iz česme. I vrati ga posle. Wow.